veče i dobrodošli. Moje ime je Danica Nikolić, a vi gledate još jedno izdanje vaše omiljene showbiz emisije. Ovog petka imat ćete priliku da vidite Seksija, Teodoru i Breskvicu, Mahrinu i vodimo vas na jedan sjajan gradski događaj. Mnogi komentarišu da momci iz grupe Crni Cerak koriste ilegalne supstance. Šta Seksi kaže na to i šta kaže o novim fitovima koje je obećavao publici? Da li će se oni desiti pre njihovog albuma i da li trenutno imaju hit? Vrlo otvoreno svemu tome ovaj reper je govorio samo za naše kamere. News. Seksi je vrlo iskreno i otvoreno govorio o fitovima, ali i o tome da li Crni Cerak trenutno ima hit koji gori na muzičkim platformama. Šta dalje možemo da očekujemo od ovog momka, ali od Crnog Ceraka saznaćete upravo od ovog repera. Pa da, mislim, ono, ja sam stvarno i od sad smo malo i oladili, jer ja stvarno imam fitova, bukvalno imam više pesama sa drugim ljudima nego što imam sa Crni Cerak pesama objavljenih. I onda smo malo iskulirali zato što ćemo sad na albumu, album će da bude Crni Cerak i poenta albuma nam je da budemo sva četvorica na svakoj pesmi i fitovi koji budu biće ono kao, mislim, ne ni grupe nego bande, ono, naša braća, i bit će ih po dvojica na svakoj pesmi i onda će u stvari svi fitovi će da nas bude šest na pesmama i to nam je nekako poenta albuma, da, da grupišamo se, da ne bude ono da se ne štrči i da se ne izdvaja. Tako da sad ću malo da oladim, barem do leta sa fitovima svakako, a posle ćemo da vidimo. Ali mislim, nemam ja nek... Ako to ono, kao što sam i malo pre rekao, ako može nešto da donese dobro, da li da se da bude u komercijalnom smislu, da može da se nastupa i da će da ležu streaminzi, ili ovako ako može da se odradi za kultu, jer opet i mi treba da nama je sad isto teže. Šta je nama teško? Mi ne smemo da omašimo sa pesmom, mi mora da imamo hitove za klubove koji izlaze na određeno vreme. I mi, na primjer, nismo, evo, imali smo problem sa spotom za Južni vetar, a pesma poslednja pre toga koja nam je prošla je bila CC3 i sad se bukvalno dešava da mi skoro godinu dana, evo mi 7-8 meseci, nemamo hit pravi. I zato nam je taman ovaj album dobro došao, će tamo da bude i tvrdog i hitova i svega i onda mora da se nađe ta vaga da se bude i tvrdi, da se rade pesme za kulturu, a isto tako i da se rade i fitovi i Crni Cerak hitovi za klubove. Zanimljivo je da Crni Cerak pominje Gavrana u pesmi, a Klinac je upravo zvuk Gavrana stavio kao intro u svojim numerama. Evo šta kaže Seksi na to. Da li je slučajnost ili je ipak ideja preuzeta? Što najjače od svega, ja sam to saznao, skoro me isto neko pitao kad sam bio u nekom gostovanju to za Gavrana i onda sam ja rekao da se ne razume pogrešno, ja stvarno, mislim, i ja i Klinac se znamo i ono što sam rekao da stvarno poštujem sve što je uradio, ali da nikad nisam ispratio njegovu muziku i ja stvarno nisam znao sve i da sam znao, ne bi me to sprečilo da i nama to bude, jer mislim to je nekako to nešto Gavrani i to su naše fore koje su stvarno na celaku ceo život i cela naša muzika, pogotovo na početku je bazirana na tome samo konkretno šta smo mi na Cerak i te neki izrazi koje smo na početku koristili i neke fore naše interne koje smo uspeli da isprobijamo širom publike i Gavran je bio jedna fora od tih. Međutim, to sam ja onda posle saznao da su pola tih fora u stvari su zatvorske fore i da to kad neko izađe iz zatvora i onda ti ono proširi kroz kraj to, a ti ni ne znaš odakle je to nastalo. Tako da je Gavran u stvari narobio se ko Gavran. To je za one ljude koji su po 10-15 godina na robi, kažeš narobio se ko Gavran. A mi smo ono, gde su ovi Gavrani, ja iz ovog, šta ti je Gavrane, šta mi se Gavranišeš i ostalo, i ono, bili smo 15-16 godina i od tada je ostalo Gavrani i tako smo se mi kao nekako nismo ni, jesmo banditi, ali kapiraš kad bi kao ovaj ti je Gavrana, ovaj ti je Petar, da kapiraš, eto to ti je razlika, ne znam kako. Dobro, ti se poznaš sa klincem, tako da ništa, da, ti ni on nije ni nikom zaris. Na TikToku je bio viralan Seksijev ples, odnosno pokret rukom, koji je najčešće sniman na njihovim nastupima, a kasnije je to postalo trend na ovoj mreži, gde su korisnici oponašali njegove pokrete. To je, ja ne znam kako je to i kad je to nastalo. Ja sam posle CC1, mislim, gledao sam ono dosta onih UK drill spotova, oni svi tu kao mlate bodu nožima i sad ja bio isto maskiran šta radim kao mlatim ja rukom. I od tad je meni to ostalo da ja naredno 2-3 spota sledeća kad sam snimao, meni je ostalo da ja ono u kameru mlatim. I ne znam kako je neko to od publike, kao to je moj pokret, u stvari ja mislim da je bio oni mali neki na TikToku okačio je kao kako izgleda kad odeš na koncert Crnog Ceraka i onda on stane, pusti CC3, okrene se u kameru i kao krenu kapiraš ono ovo da radi i sve vreme radi to i meni to bilo smešno baš i brate, onda su krenuli ljudi masovno to da radi, onda se meni danas desi da me neko sa ono preko ulice seksi, ja se okrećem i Klinac ono meni ovako kao javlja mi se kapiraš i sad eto, isto ko što su nas oni nazvali Crni Cerak i ko što su nam i CC2 nazvali CC2, nije trebalo da budi CC3 nam nazvali
nazvali, nije trebao bude CC3, nego nešto skroz treće, eto tako su i meni dodelili da ja imam svoj pokret. Komentari na mrežama da su često pod psihoaktivnim supstancama nisu retki. Mnogi optužuju ove momke da zloupotrebljavaju ilegalne stvari, a evo kakav je Seksijev odgovor njima. Nije, mislim što je najče pijanina nastupimo, nego brate, ono, to, ja, mislim, evo ti, to ti je sad ovako. Ja sad ovako što sedim pričom, što sam neartikulisan, će da bude vi ga drogirani. Ja da sam došao i sve ovako normalno i mirno, rekli bi vi ga drogirani. Tako da mi šta god da uradimo, reći će vi ga drogirani. Naša IDJ Hot ekipa je bila na jednom eventu. U pitanju je Ice Tuborg event gde je Nući nastupio, a ko se još pored njega našao od poznatih ličnosti na ovom događaju saznaćete u narednim minutima. Pa hajde da vidite kako nam je bilo. News. IDJ Hot ekipa je bila na Tuborg Ice eventu gde su se našle poznate ličnosti među kojima su Nući, Miloš Trojpec, Maja Mandžuka i Andrija Jo. A na početku večeri Igor Panić, poznati kao Nući, nam je otkrio uz koje piće najviše voli da se opusti. Volim, pa pivo mi je ono, to je de facto kao najbolje ono omiljeno piće. Tako da mi je, zato mi je drago što sam deo ove kampanje i generalno je Tuborg neko koji je uvek podržava muziku i meni je jako drago što podržava ovu novu muziku koju ja pripadam, tako da pivo mi je sigurno kao omiljeno piće. Međutim, Andrija i on nam je otkrio da je kod njega drugačija situacija u odnosu na Nućija. Ja više volim šestiru, to iskreno sad kažem, ako smo na Tuborg eventu, ali sve zavisi od situacije. Znači, ne mogu sad ono na plaži da pijem žestinu, za plažu mi je baš Tuborg Ice, tako da stiže leto, zimi smo bili na žestini, sad ćemo Tuborg Ice. S obzirom da je Andrija pomenuo more, zanimalo nas je da li je do sada tokom leta na moru pronašao i neku letnju ljubav. Život mi nije promenila, ali da ih ima ih i nadam se da će ih biti još uvek. Ja evo i ovamo se rekao i sad kažem, mladost, ludost, sve treba da se prođe dok si mlad, dok da si živiš. I onda, i kada se greši, misli da se to sve prašta dok si mlad, tako da što da ne. Andrija nam je otkrio kako on provodi svoje slobodno vreme u svoja omiljena pića, međutim i ovog puta se njegov stil ne poklapa sa reperovim. Pa uglavnom volim ili da ostavim kod kuće ili sa par drugara, tih neki ono najuži krug, pa kako se zove odemo na neko piće negde, nešto večera, šta god. Tako da ništa, nemam neke hobije i to, kao nemam. Maja Mandžuka se ponovo našla u žiži javnosti zbog novog filma Munje opet, koji je u bioskopima. Ona je otkrila da je nakon premijere upravo uživala u svom omiljenom napitku. Ja volim, da, obožavam, mislim, volim da se opustim uz dobro pivo, B vitamine. To je ipak B vitamin, da. Tako da prije, baš posle napornog dana. I sinoć sam se opustila posle premijere kad sam došla kući da mi se slegne pred spavanje, prijelo je. Među hedonistima je svakako i Miloš Trojpec, glumac koji voli noćni život u Beogradu, te nam je malo više rekao o tome. Pa, no, apsolutno, da. Pa mislim, najbolje je zapravo od meni da je negde domaća atmosfera, da su mi prijatelji, da su mi bliski ljudi. Suštinski mi je tamo i najbolji provod. Volim da izlazim na elektronsku, na žurke ono, da odem, a volim i u kafanu. Karirani stolnjaci, malo živa svirka i tako. Za sam kraj voljeli bismo da vas podsjetimo da odgovorno konzumirate vaša omiljena pića. I vidimo se uskoro na nekom novom Tuborg eventu. IDJ Hot emisija je posebna upravo zbog toga što samo naša TV ekipa ima mogućnost da bude na ovakvim snimanjima. Sada vas vodimo na snimanje spota Breskvice i Teodore za njihovu pesmu Drift, koja se našla na prvom mestu na trendingu. A kako je bilo tamo i šta su nam rekle ove dve mlade pevačice, saznaćete u narednim minutima. News. Divljala sam, divljala, znam da kriva sam. Drift je već postao hit, a na snimanju spota za tu pesmu je bila samo naša ekipa. Inače, Teodora i Breskvica su bile vredne na Dan žena i zbog toga smo ih pitali da li postoji simbolika u 8-martovskom prazniku i ženskom duetu koji je trenutno najslušaniji na našim prostorima. Mnogo mi je drago što produkcija koja snima danas ženski spot kao dve žene, što je strava, ali u suštini ne može sad u neki 8. mart da se proslavlja. Ja se nadam da je Breskvica dobila poklon, mislim to zaslužuje. Mi smo kupile jedna drugoj, da. To je baš zanimljivo. Ja sam kupila njoj, ona meni, što je baš slatko, ali se nadam da je od svog dragog dobila. Jesam. Da.
Pa zato je ovako cveta, vidiš. Mahrina je jednom prilikom samo za IDJ Hot izjavila da njoj i Teodori nisu potrebni momci. A evo šta je Džehverovićeva rekla na to. A ja sam baš stavila story vezano za tu temu. Ja sam tip koji zaista misli da je žena stvarno jak bol. Neću reći jači. Fizički nismo, naravno da nismo, možda neke čak i jesu, ali mislim da psihički jesmo. Neka mi sada muškarci ne zamere, ali zaista misle da negde život nas priprema i u životu nas generalno čekaju nekako teže stvari. Sam tim što smo majke govori o tome što je Bog nama dodelio tu ulogu, što znači da Bog veruje da smo mi jači pol. Mislim, ovo je sad diskutabilno i sad kao neko misli, neko se slaže sa mnom, nije ni bitno. Ja sam u suštini neko ko misli da je žena jak pol, ali da takođe zaslužuje i treba da ima muškarca pored sebe. Tako da se ne slažem tu sa Mahrinom, jer mislim da svaka žena treba da ima muškarca pored sebe, ali kvalitetnog, ne po svaku cenu, ne bilo koga samo da bi imala muškarca pored sebe, nego da neko ko zaista zaslužuje ima. Ne bih mogla bolje da kažem, mogla slušam kao da, tako da slažem se apsolutno da se ne ponavljam. Prešli smo na drugu temu, te smo popričali o tome kako je nastala ideja za duet i da li je bilo teško da se dogovore oko ovog projekta. Ništa. Zapravo nije bukvalno. Čak nije bilo ni da je jedna zvala drugu, nego smo se kao nekako, samo smo se pozvali među. Bukvalno, mislim, ona je meni pisala baš tada kada je odgovorila na to neko pitanje, ja sam rekla stvarno bi to bilo strava i nešto sam sedela baš sa mojim Milanom frizerom, pričamo i kao šta ću dalje, neki planovi za budućnost. I onako vreskica, ja joj pišem, ja kažem, čoveče, ja mislim da bi stvarno naši fanovi odlepili kad bi samo čuli da nas dve snimamo duet i da bi to, čak i ne našim fanovi, nego ljudi koji slušaju ovu muziku, mislim da će svakome biti interesantno da vidi kao Brescis i Teodora kao spoj. I onda ona je rekla, slažem se, ja bila je tad nešto bolesna, ajde da se nađemo u studiju i stvarno, bukvalno, ni oko čega se nismo raspravljale. Da, bukvalno je sve ono kako smo htjeli obe, je po meni ovo prvi ženski duet, tako da baš sam srećna ono što je s njom i mislim da će baš A da li je bilo nekih problema kada je usaglašavanje želja u pitanju? Stvarno jeste teško raditi sa ženom zato što žena ima neku svoju viziju, svaka od nas ima neku svoju viziju, onda kada se dve žene spoje, stvarno može da bude problematično i sad kako da neka izađe u susret, baš treba da se nađe ta neka tolerancija, ali stvarno nije ni bilo potrebe. Ja se nadam, znaš kako kažu, uvek kad tako ide lagano, nešto ne valja. Tako, ali dobro, nije baš sve lagano. Nećemo da otkrivamo, ali u suštini mislim da je super energija, mislim da ćemo se poklopiti sjajno. Apsolutno se slažem ponovo. Nešto reći. Teško. Jela je sada. Da, jela je sad pa je pao pristisak. Ja sam sad najela i sad bi samo legla da spavam. Tako da sam baš... Dobro, s obzirom da je tebi ovo prvi ženski duet, a Teodori nije, ali recite mi kako su vaše očekivanja. Boga mi, dobre dve ženske su se spojile. Hvala. Eto, bukvalno su takve očekivanja. Stvarno, mislim, neću biti skromna. Mislim da je jako dobar spoj i mislim da će ljudi da se oduševe. Ja jedva čekam samo najavu da izbacimo i mislim da će to biti ono, će gori zemlja. Bukvalno čim objavimo, mislim da će to da bude to. A i svi smo se potrudili. Pesma je stvarno dobra. Baš je gas, baš je onako bad girl i one jasno loše u celoj ovoj priči. Ali u suštini to je ono što ona može da iznese, što mogu ja da iznesem. Nisam neko ko je kao tu slatka, nešto povređena. Iako možda ja sam bila povređena, ali mnogi ljudi to ne znaju jer ja sam neko ko to ne pokazuje. Hvala vam, devojke, puno. Hvala. Također još jedna izvođačica iz naše mreže se našla na trendingu sa svojom novom pesmom, a u pitanju je Mahrina. Ona je ovu emotivnu pesmu posvetila svojoj vrlo bliskoj osobi koju je nedavno izgubila. A šta je rekla za naše kamere i kako je uspela da prebrodi emocije na snimanju spota, saznaćete u narednom prilogu. News. Nedavno je Mahrina snimila spot za pesmu koju je napisala i napravila za svoju baku, za koju je bila jako vezana. Njenu tugu zbog gubitka je pretočila u numeru, a kako se osjećala na snimanju spota i da li je uspela da kontroliše emocije, otkrila je za IDJ Hot. Sad sam dobro, malo su me preplavile emocije, ali na neki poseban način.
ovde sve osjećam i ne mogu baš da ih ispoljem kako treba, ali sve je to okej. Okay. Ona je ovu pesmu napisala za samo sat vremena. A evo, kako su i gde nastali stihovi? Da, samo ja znam na koji način sam to osetila i kako sam uspela da se izborim sa svim tim osjećanjem. Koliko ti je trebalo da napišeš tekst pesme? Pa oko sat vremena. Evo, Nikola moj je bio sa mnom u autobusu kad sam pisala, pošto mene baka stalno pratila, njena kapija je do autobuske stanice i kad sam išla na studije, prethodnih 7-8 godina, zapravo 5 godina kad sam išla na studije, a i nakon toga kad sam se vraćala u Beograd iz Ivanjice, baka je stajala na kapiji i stalno mi je mahala. I sad kad sam posljednji put krenula iz Ivanjice za Beograd, tim istim autobusom, ona nije bila tu i u tom trenutku sam osetila ne znam šta sam osetila u tom trenutku, ali bila sam jako tužna i samo sam krenula da pišem tekst pesme. I to je bilo gotovo na putu za Beograd, za sat vremena. Pevačica nam ispričala kako su i njeni najbliži reagovali kada su čuli pesmu, s obzirom da je vrlo lična i emotivna. Mama je plakala danima nakon što je čula pesmu, zato što je konstantno kod bake u stanu oko stvari koje treba da se obave sada, a tata nije imao snage da posluša pesmu. Ni tata, ni tetka. Publika je imala prilike da upozna Mahrininu baku preko društvenih mreža, odnosno putem videa koje je objavljivala sa njom i na taj način su primetili da su vrlo često bile zajedno i provodile dosta vremena. Mahrina nam je otkrila šta će najviše ostati u sećanju od momenata provedenim sa njom. Pa posebno će mi ostati u sećanju ta naša putovanja na koje smo išli 3 puta godišnje i sve te uspomene sa tih putovanja i to što je ona od uvek bila onako svetla tačka u porodici, nikad nije dozvoljavala da se svađamo, da plačemo, da dramimo i iz tog razloga sam sigurna da danas i kad sam snimala ovaj spot nisam mogla da zaplačem, zato što znam da ona odozgo znam da ona misli da kao ne treba da plačem i znam da ona bi rekla ovako, nemoj slučajno da si zaplakala i prosto tako se i danas osjećam i ne mogu da zaplačem. Zauvek mi ti. I vreme da proverimo ko šta se kači od poznatih na društvenim mrežama, ko je najviše goreo, tako da hajde na rubriku Social. News. Influencerka Gina Džinović često kači objave iz provoda, te sa pratiocima deli dosta trenutaka iz privatnog života, a ovog puta je pažnju privukao njen nakit. Minđuš je jednog skupocenog francuskog brenda u obliku udeteline su želja mnogih devojaka, a Gina ih je ponosno pokazala na Instagramu. Kada je reč o nakitu koji je imala na sebi, u pitanju je 18-karatno zlato, a cena ovog komada na sajtovima širom interneta vredi i do 11.000 evra. Pop diva Jelena Karleuša je jedna od retkih javnih ličnosti koja uvek ističe svoje mišljenje o novoj aktualnoj temi i ne plaši se da to uradi glasno, bez obzira da li će biti podržana ili ne. Ona je sad iskoristila svoj uticaj na Instagramu kako bi progovorila o nasilju nad ženama i decom koje je danas sve češće, te o tome čitamo gotovo svaki dan. Ona se zapitala šta se dešava sa muškarcima i istakla da je veoma osetljiva na tu temu, a potom je pozvala druge poznate ličnosti da dignu svoj glas. News. Glumica Jennifer Aniston omogućila je fanovima da zavira na njeno luksuzno imanje u Bel Airu, vredno 21 milion. Jennifer izgledala senzacionalno u srebrnoj haljini iz Versace kolekcije koju je odabrala za važan događaj. A osim što se pohvalila besprekornim izgledom, njeni pratioci mogli su videti i deo njenog luksuznog doma. Ona je kuću kupila 2011. godine i u njoj se nalaze 4 spavaće sobe, 6 kupatila, vinski podrum, bazen i pansion, a tu je i spektakularan pogled na grad i okean. I to bi bilo sve za ovo izdanje IDJ Hota. Nadam se da ste uživali. Vidimo se sledećeg petka od 20 časova. Obavezno ostanite uz vašu omiljenu muzičku televiziju, zapratite nas na društvenim mrežama i pišite nam koga biste voleli da vidite u narednom izdanju. Ćao se!